Aj, dođi vam u sekund. Što, ne, ja to neću da gledam. Dobro. Ja to neću da gledam. Zašto meni to radiš? Meni je ovo prirodno, ja ne mogu da povedam. Ali dobro, ja te... Slušaj me što ti pričam. Dođi, ustani. Slušaj me. Saslušaj me. Dobro. Ja tebi nisam... nisam te šutno od sebe. Znam. Razumiješ? Nisam te ostavio. Dao sam ti ono opet što hoćeš sad. Razumiješ? Dobro. Shvati to. To sam ti dao. Dobro. Okej. Okay. Ti spavaš na istom, sve da, isto da radi. Ne boj se, ja neću ništa napraviti što će tebe da smetaš, što će tebe da boli. Gledat ću da što manje stvari radim koje bi te povrijedile. Neću, ja nisam tu da te povrijedim. Dobro, ali onda ideš moraš protiv da shvatiš. Pusti ti mene protiv sebe, ne idem ja protiv sebe. Jer ja liječim, ne idem ja protiv sebe. Ja bi išao protiv sebe kad bi radio ono što vrijeđa tebe. I što bi tebe mene povrijedilo. Mene već u sobu što nisi pored mene. Evo. Ne tvoje ponašanje, nego to što nisi pored mene. Dobro, to je mene ja sam, gdje sam ja? Svataš ima? A dobro, okej, okay, dajem ti manje pažnje, jeste, slažem dobro se. Svatam šta mi kažeš, šta mi govoriš, šta hoćeš da mi kažeš, razumijem? Ali evo, pratit ću ti ponašanje. Ima šanse da možemo da budemo ponovo, razumiješ? Jer ti si meni pokazala poštovanje. Razumiješ, samo što mi nisi davala ovu količinu, razumiješ, od toga sam se oborio. Nemoj ti da misliš da ćeš ti sad, ja ću, mensur će to stavi, ide okolo, sad dođe da razumiješ. Pratiš, ti znaš kako ja donosim zaključak kako ti pratim ponašanje. Ne uslovljavam te ničim, samo da znaš da će to imati utjecaj na to, na dalje naš odnos, razumiješ. A ti sad da kukaš, da plačeš, da roliš. Dobro, to je moje prirodno ponašanje. Dobro, pa ja ne mogu evo protiv ja bi toga sad, na primjer, isto da se potpuno... Ma dobro, onda radi što hoćeš, kako ne bi se hoćeš što radi. Ali ja bi se, ne moraš uslušati. U tvojim očima se to jo, evo, okej, okay, vaš. Ja ti objašnjavam jedno, ja ti pričam jedno, ti pričaš drugo. Ja ti kažem, ja ne mogu protiv tebe. Ali družene, mora postepeno, radi dana, stvari, radi stvari postepeno. Radi stvari postepeno, ne naglo. Ne naglo, ništa naglo. Nemoj, ti imaš komunikaciju sa mnom i nemoj dobro ćeš pažnju ako me vidiš da plačem. Ne, nemoj jer ne možemo da vidimo realno kako stoje stvari. Zato ti kažem. Druže, ja... Molim te, ja te preklinjam sad. Moj, da me preklinješ ti mene moliš da ti dobro, mene preklinješ. Dobro, onda ja neću da komuniciram s tobom, onda ću ja da bežim od tebe, pa onda ćemo da se svađamo oko toga što bežim oko tebe. Ne, nego ti govorim se, slušaj me što ti pričam. Molim te se, slušaj. Rekao sam ti ovako, sljedeću stvar. Ja, zašto bi ti prekidala kontakt sa mnom? Ja ne mogu da te pitam kako si. Ne razumijem. Ja takav čovjek nisam. Dobro. Onda me samo pitaj kako sam i to je to. E, bravo, ja ću te pitati samo Milice, kako si Milice? Nemoj da mi prilaziš, nemoj da mi tepaš. Nemoj ja, ajde, preseravaš ga. Ako ćemo već da budem, pa šta je onda to ako nije raskid? Šta trebamo da radimo? Dobro, je, radi što ćeš. Hvala. Ajde, mrš. Ajde, mrš. Radi što ćeš. Mrš, bre, pokazujem poštovanja prema vama, ne znate da ti... Susta.